Dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Mi smo ispred vrtića Lane. Od danas ponovo rade 4 pirotska vrtića. Prvomajski cvet, Lane, Bambi i vrtić Neven. Deca koja su u vrtićima Crvenkapa i Zmaji će boraviti u druga dva vrtića. O tome u narednim minutima sa direktorkom predškolske ustanove Milkom Colić. Ono što je bitno za roditelje koji dovode decu u vrtić jeste da moraju imati i rukavice i zaštitnu masku, i to je samo jedan od uslova, da tako kažemo, odnosno pravila. Direktorka, dobro jutro, hvala vam na vremenu. Evo i mi držimo distancu. Roditelji takođe treba da drže distancu kada dovode decu u vrtić. Tako je, roditelji, već smo ih uputili šta tražimo od njih. Naravno, moramo mere da ispoštujemo i ovog puta da budemo istrpljivi, ali i disciplinovani. To je sve zbog nas i zbog mera koje moramo da ispoštujemo. Roditelji, 2 metra distanca, moraju da imaju maske, rukavice, na ulazu, na glavnoj kapi je dezinfekcija ruku odraslih, mislim na roditelje. Roditelji u obavezi samo jedan da dovodi svoje dete, isključivo jedan. Tražili smo potvrde da su radno angažovani, mislim na oba roditelja. Ko nema uopšte, ali istinski nema gde da ostavi dete, i potvrdu za dete od pedijatra da je dete potpuno zdravo i vakcinisano i da može da krene u vrtić. Ta potvrda od pedijatra ne sme da bude starija od 7 dana, je li tako? Tako je, ne sme da bude starija od 7 dana. Roditelji su informisani i preko grupa i medijski, i pokušali smo, stvarno moram da kažem, na sve načine, moguće načine, i preko sajta da se informišu na vreme, da budemo spremni od prvog dana i da ispoštujemo sve mere, ne samo zbog nas, naše kolektiva, nego zbog dece, zbog roditelja, u stvari zbog svih nas. Na ulazu u svaki objekat postavljena je i dezobarijera, jednu vidimo ovde upravo iza vas, koja je postavljena ispred vrtića Lane. Kako teče sama ta trijaža, odnosno prijem dece? On je ujutru do 8 sati i kada roditelji dovedu dete, kako posle teče prijem u ustanovu? Obavezno je pranje ruku, to smo mogli da vidimo iz onog saopštenja. Da li se deci meri temperatura ili još neka pravila dok ona ne uđu u radnu sobu? Naravno se obavlja trijaža. Ujutru pri prijemu deteta prvo se meri temperatura roditelju, pa detetu. Osoba druga koja ne radi na trijaži, a inače je iz vaspitno-obrazovno osoblje, sprovodi dete do grupe gde i treba dete da bude, do svog vaspitača. Znači, roditelj uopšte ne ulazi u prostorijama vrtića, samo je u dvorištu vrtića. Koliko je od jutros dece u Pirotska 4 vrtića, s obzirom na to da vrtići rade, kao što ste i vi sami rekli, samo za decu čija oba roditelja, odnosno staratelja, moraju da budu na poslu i prosto nema ko da ih čuva kod kuće? Mi smo sproveli anketu pre 2 nedelje i bili spremni. Znači, cilj ankete je bio da vidimo da roditelji da stvarno nemaju gde da ostave svoje dete i da moraju da dovode decu u vrtić. Javilo se 176 deteta iz svih 6 vrtića. Međutim, od jutros ja jesam očekivala da to bude manji broj, jer potvrde od pedijatra su od prošle nedelje počele da se izdaju, znači od četvrtka prošle nedelje. Imam informaciju da su do petka samo 60 deteta i dobila potvrde. Međutim, još manje od 60 imamo od jutros, jer ja kažem prvi dan dok se organizuju roditelji, drugo i deca nisu boravila skoro 2 meseca, ovo je nova adaptacija za decu i nije lako, pogotovo što su se kod nas javili baš oni najmlađi, iz jaslica najveći broj imamo, pa hoću da kažem i nisam ni očekivala ovog jutra da bude veliki broj. Ovde u vrtiću Lane i Bambi imamo preko 20 deteta, u vrtiću Neven samo 1 dete i 8 deteta u Prvomajskom cvetu. Kako su sada deca raspoređena po radnim sobama? Pretpostavljam da je to mnogo drugačije nego što je bilo pre cele ove situacije, odnosno i epidemije virusa korona u Srbiji. Koliko ih je u radnoj sobi? Kako ste to podelili? Sad je sasvim drugačija organizacija. Najviše 10 deteta u jednoj prostoriji.
Vrtići rade od 6 ujutru do 5 popodne, raspored je napravljen i drugačije što se tiče satnice i radnog vremena vaspitača, što manje da su dve osobe u kontaktu, jer nam u celodnevnom i rade dva vaspitača na grupi i tu smo napravili dobar raspored. Međutim, deca iz vrtića Lane dve grupe jaslice prebačena su u vrtić Bambi, jer ukoliko se traže dva metra u toku spavanja da deca budu udaljena jedan od drugog, mi ovde nismo imali u vrtiću Lane prostora da bi se ta mera sprovela, jer su jaslice dve prostorije jako male. I tako su i prebačena deca u Bambi, s tim što je u Bambi ostala samo mlađa grupa baš iz vrtića Bambi, srednje i stariju smo prebacili u vrtić Lane i vrtić Bambi ima malo bolje uslove, da ne kažem imamo svi dobre uslove u sve vrtiće, ali prostorije su mnogo veće u tom vrtiću, jer smo i proširili vrtić prošle godine za 100 kvadrata i sad nam je to dobro došlo. Sada, znači, vi ste reorganizovali svoj rad i neke grupe ste, vi sami kažete, izmestili iz jednih vrtića u druge. Zbog čega ne rade vrtići Crvenka pa i još jedan vrtić, je li tako? Zmaj u pitanju. Zmaj ne radi iz razloga što su tu sve pet grupe su poludnevni pripremni program, a ta deca, sa njima vaspitači dalje rade od kuće, znači ta deca nisu krenula u vrtić. Imamo samo jednu celodnevnog boravka pripremni preškolski program i iz tog razloga iz te grupe se prijavila samo tri deteta i naravno da smo ih smestili ovde u vrtiću Lane. Crvenka pa isto je razlog jasle, vrlo mala prostorija, a javilo se 12 deteta u Crvenkapi iz jaslica samo, imamo ih preko 25 koji se javili u celom vrtiću u Crvenkapi, a mi smo, kao što kažem, eto, prvomajski cvet i proširili, imamo dva sprata, imamo preko 2000 kvadrata, sad unutrašnjeg samo prostora, imamo apsolutno sve uslove i da se javi veći broj dece za dolazak. I mi moramo samo da stvorimo dobre uslove, da ispoštujemo mere, a prvomajski cvet je pravi vrtić koji ispunjava sve te mere koje se zahtevaju od nas i to funkcioniše dobro. Vidimo i ovde da je ograđen prostor gde smeju da se kreću deca, gde smeju da se kreću roditelji. Sva pravila za roditelje koja važe pri dovođenju važe i prilikom odvođenja dece što se tiče mera zaštite, da bi bili potpuno sigurni i da bi se sve odvijalo onako kako treba uz propisane mere. Svi objekti su dezinfikovani krajem prošle nedelje, ali su svi zaposleni i testirani na COVID-19. Tačno, prošle nedelje su svi objekti dezinfikovani, moram da kažem ne samo četiri koja su sad trenutno otvorena, nego sva šest objekta, jer ne znamo ipak za nedelju dana kako ćemo da nastavimo sa radom. Svi radnici su testirani, negativni smo, što je dobro, mogli smo da počnemo danas sa radom, jer koliko čujemo od jutros, mi čestitaju kolege direktori iz drugih gradova, srećan polazak, ja njima naravno, međutim oni kažu da su zatvoreni pojedini vrtići, jer su imali pozitivne na testiranju. Srećom mi nemamo nijednog pozitivnog, s tim što je ostala još jedna grupa za testiranje, to su hronični bolesnici koji su se javili da su hronični, znači oni su ona zadnja grupa, ja mislim da će to danas i sutra da se obavi i počinju i oni sa radom, ili od kuće ili ovde neke popodnevne smene, vidjet ćemo kako ćemo njih da organizujemo, samo da nisu u dodiru sa decom i sa odraslim ostalima. Dakle, nadamo se da će ti rezultati biti negativni, da će generalno što manje biti i nadalje obolelih u celom Pirotskom okrugu. Pomenuli ste rad od kuće, radili su vaspitači sa decom i tokom ovog vanrednog stanja skoro dva meseca kada nisu radili vrtići. Koja deca sada ne bi trebalo da dolaze u vrtić? Sada ne dolaze deca iz pripremni poludnevni program i skraćeni boravak. Trenutno ta deca ne dolaze u vrtić, sve drugi, znači celodnevni boravak dolazi. Pomenuli ste sada hronične bolesnike, da li neko dete koje ima, nažalost, ili boluje od neke hronične bolesti ili ima nekog u porodici koji boluje od hronične bolesti, da li je preporučljivo da ga dovedu u vrtić ili ne? Pa nije preporučljivo, trenutno nije. Znate li do kada ćete raditi ovako, nadam se što kraće, da će se sve brzo vratiti u normalu i hoće li uskoro, u zavisnosti od potreba, biti otvorene i ova dva vrtića koji trenutno ne rade?
To ne zavisi ništa od nas, znači mi samo sprovodimo mere koje donosi Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, školska uprava, i nadam se da ćemo da počnemo i sva deca da nam dolazi ovo da oživi. Jeste da smo danas krenule, ali još uvek nemamo dovoljan broj dece. Gledat ćemo i sa njima, naravno, to će budu manje grupe, moram i to da kažem, kad izlaze deca u dvorište vrtića, pa opet moram da napomenem, izabrali smo vrtiće gde imaju ne samo prostora najviše unutrašnjeg, nego i dvorišta su velika, jer i tu moramo da poštujemo mere. Znači i deca malo da budu jedna od drugih što je moguće udaljenija, u manjim grupama da se igraju, da bi to funkcionisalo kako treba. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam. Dakle, čuli ste, vrtići rade uz poštovanje svih propisanih mera zaštite. Da kažemo samo još podatak da predškolska ustanova Čika Jova Zmaj ove godine obeležava čitav vek rada i postojanja, i sve to trebalo je da bude obeleženo krajem marta na dan osnivanja ove ustanove, ali će biti realizovano sve ono što je planirano kada prvih dana kada epidemiološka situacija u Srbiji bude to dozvolila.